Ćao ljudi i dobrodošli u... Čekaj, muva. Dobrodošli u moj novi video sa mamom. Ovog puta dobar video... Dan. Dobar dan. Ovog puta ovaj video ima itekako poantu. Dakle, učestvujemo u kampanji koju su stvorile Alo novine za podršku svim mamama i generalno majčinstvu i ulozi majke u društvu da podižemo svest. Mama i ja ćemo danas pričati o tome kako je to biti mama iz naših uglova i kako smo se mi, barem ja do sad, snašla u ulozi majke. Mama, dobrodošla. Drago mi je što sam ja pozvana i nadam se da će vam biti interesantno, da ćete izvući neku pouku, da ćete nešto korisno da će vas čuti, motivisati. Možda se nećete slagati sa našim mišljenjima i razmišljenjima. Moji znaju kad sam ja postala mama, ali kad si ti postala mama, sa koliko godina? Aha, pa sa 26. Jel smatraš da je to idealno vreme? Za svakog ponaosob drugačije. Nekom je idealno vreme kad sazri, nekom je idealno vreme kad završi sve do tog roditeljstva, školovanje, eventualno neki status i finansijsku sigurnost da obezbedi. Tako da, o idealnim godinama što se tiče socijalnog i ekonomskog statusa, to je za svakog različito, a što se tiče zdravstvenog, mislim da su te godine idealne. Uh-huh. A reci mi, kako si se ti snašla? Mislim, sad sa 26 godina i dalje malo se promijenilo nego kad si ti imala 26. Nekako danas ljudi od 26 godina donekle su i dalje deca. Pa da, u moje vreme... Je 26 već uveliko vreme da imaš decu. Jesu tvoji prijatelji imali decu? Pa moji prijatelji, mislim da nisu. Ja sam prva među svojim prijateljima dobila tebe. Eto. Ali, jeste, za to vreme je to bilo neko vreme za koje se očekivalo da postaneš, da se ostvariš kao roditelj. Ili već, ako nisi još kao roditelj, bar da imaš bračnog druga pored sebe. Bitna stavka ovog videa je da smo obe postale mame dok smo i dalje bili na studijama. Doduše, mami je ostalo još godinu dana, ali opet, dakle, student. Kako si se ti snašla u toj ulozi? Da li je tebi bilo teško biti mama i student? Kako da nije? Nikako se nisam snašla, odmah da kažem. Znači, ja sam tebe dobila olakšavajući okolnost što sam već bila apsolvent, pa nisam morala da idem na predavanja i na vežbe. Međutim, kad si porasla, znači sa tete svoje 2 godine, kad si mogla već da budeš kod bake i deke dok ja učim, za godinu dana sam dala tih 10 ispita i diplomirala i završila fakultet. Čestitke. Hvala. A reci mi, da li je postojao, evo jedno od pitanja, da li pamtiš neku situaciju kada si shvatila koliko je teško biti mama? Pa ne. Mislim da nije bilo takve situacije da mi je bilo teško što sam mama. Mnogo je lakše biti mama kada pored sebe imaš nekog bračnog druga ili partnera u bilo kom smislu. Jel možda tebi u nekom momentu bilo teško s obzirom da si se ti razvela ipak kad sam ja bila i dalje mala? Jel možda u tom trenutku tebi bilo teško biti mama jer nisi znala šta te sutra čeka? Bila si na studijama, sa detetom, bez partnera. Pa ja sam takav tip da ne razmišljam da mi je teško, nego kad se nađem u nekoj situaciji koju treba rešiti ili koja je problematična, ja taj problem rešavam ili se sa tom situacijom nosim. Kad sam završila fakultet, ja sam odmah dobila specijalizaciju na VMA, paralelno sam bila na poslu i prvih 6 mjeseci i radila u jednom salonu gde su zapošljavali lekare, to je bio neki estetski salon. Tako da sam sve postizala. Dođem kući, uveče, onda budem sa tobom. Dobro, ti si verovatno tu sad bila i uskraćena za te neke moje udeo, za moj udeo u tom. Ali to je bilo samo 6 mjeseci. Međutim, nije mi bilo teško. Zaista. A drugo, ja sam imala veliku pomoć svojih roditelja što se tiče čuvanja tebe, koja nisi htjela da ideš u vrtić. Tako da, da nije bilo njih, verovatno bi bilo katastrofa. Ali... Ne, verovatno bi išla
u vrtić. Da. A neki izazovi? Izazovi u majčinstvu ili... Izazovi? Da. Ili pa... si imala možda neke, ajde malo da okrenemo na lepe stvari, ne znam, neke smješne situacije da si se kao majka. Pošto mi nikad ne pripremamo unapred ove vide kada ih snimamo. Sad ne možda se sjetiš. Recimo kao onaj slučaj za trepavice i čuvenu depilaciju trepavice. Dobro, to smo pričali, te da nećemo ponavljati, ili da? Jesmo pričali? Jesmo pričali? Nismo. Za iza trepavice? Nismo to pričali. Moja mama je bila na depilaciji, ukratko priča. Na nisam opština, ne moraš ti da pričaš umjesto mene. Nisi Danica Ilić. Nego... Samo godine. Da kažem, kad je kažem Danica ili Danica Ilić, to je mama, a odnosno moja baka, a moja baka kada priča neku priču, ona voli sad, kako... U ovim godinama. Sad u ovim godinama je poprilično onako opširna i sa puno detalja i dok se stigne do srži priče, poprilično treba da se čeka. I onda svaki put kad neko od nas opširno priča neku priču, odmah kažemo Danice. Da. Danice da pojasnimo. Inače se ne zovem Danica, zovem se Vesna. Ja sam Anju doživljavala, kao što verovatno svaka majka doživljava kad imate ćerku, kao malu novu drugaricu koja bi trebalo od vas da nauči sve o životu, lepim stvarima, o ponašanju, o... Ma sve, znači počeš i od higijene pa nadalje, da sad ne nabrem. Tako da je ona bila moja saputnica u svim tim nekim ordinarnim situacijama koje se podrazumevaju u životu žena. Znači, otišla smo na depilaciju i u nekom momentu Anja koja je sa ovako dugom kosom kao što ima sada Dunja ili kao što evo imam ja, znači tu se šetka okolo, devojka naša, ćao Sanja, kod koje smo, znači, godinama, od kako je Anja bila mala i dan danas. Ja sam mislila da ti glumiš mene. Ne. Da, Anji... Pozdrav za Sanju, s kojoj idemo već 20 godina. Jeste. I svi idemo. Znači, svi porodično, sve žene. Jeste. Dala je vosak, pa ona pravi, znači, otiske u vosku. Noktek sam kao da. Pravila. Da, znači... Umočim prste u vosku. Jeste, u hlada, naravno, ne u vreo, znači, on je oko polu hladan i onda ona pravi... Onda pravim oblike. Jeste, oblike i tako dalje. I u jednom trenutku, kad je njoj pala kosa ovako preko... A imala sam dugu kosu. Jeste, da. Ovako preko lica, ona se, ne skinuvši taj vosak, skloni kosu sa oka i zalepi joj se vosak. Prst sa voskom za trepavicu. Meni je to palo, ja sam ovo i mene jako bilo strah da kažem mami šta sam uradila. I uopšte i Sanji, mislim. I onda sam ja prvo pokušala sama da otvorim oko i onda sam izdepilirala kako sam muva, kako sam pokušavala da otvorim oko, tako sam izdepilirala donji deo trepavica. Užas. I onda, ali gornji deo i dalje bio ovako slepljen i videla sam da nema tu šanse da sama skinem i onda sam tek rekla. Katastrofa, u sred depilacije, kola, VMA, dežurni očni, odemo tamo, oni pregledaju, svom srećom nije ništa oštećeno, nije ušao taj vosak u oko, ali moraju da iseku trepavice. To se završilo, kako se završilo, dobro, samo su, znači, trepavice stradale. Kažu, ali sad im ništa ne fali. Da, ništa. Izrasle su. Eto, da znate. Odatle nas pošalju na Sveti Sava, tada je apoteka radila, u to vreme nije bilo ovih privatnih apoteka koje rade 24 sata. Parkiram auto. Čak i ne parkiram, nego stanem preko puta. Stanem preko puta na ulici, pošto je ta ulica Nemanjina, znači malo nizbrdo, zaboravim u tom svom kaosu da podignem ručnu. Čekaj me samo 2 minuta, idem da ti kupim te masti i taj fiziološki rastvor. Žena izađe, ja pričam šta treba, okrenem se, auto sam odlazi. Ostavljam ženu, trčim preko Nemanjine, ne gledam levo, desno, ulećem kao u filmovima, znači sedam, podižem ručnu i kažem Anji, Anja dete, sada idemo kući, nećemo ni da jedemo, ni da pijemo vodu, da se ne bi slučajno zadavili ili zadrčnula i odmah da legnemo, da spavamo, da nam se nešto ne desi. Mislim da je tako i bilo. Šta si shvatila o svojoj mami kada si i sama postala mama?
Hoćeš prvo ja dok ti razmišljaš? Ajde. Pošto ti vjerojatno imaš mnogo toga da kažeš. Mislim da dok nisam postala mama, da te uopšte nisam razumela i koliko je tebi zapravo u nekim momentima bilo teško da prolaziš sa mnom neke stvari i nekako mislim da imamo ti i ja bolji odnos. Mislim, mama i ja smo uvek imale dobar odnos, ali mislim da sad imamo mnogo bolji odnos jer se nekako razumemo u svemu sada potpuno. Dakle, nalazim se u istoj situaciji kao ona kada je postala mama. U smislu, i student zna i kakve su mi obaveze i koliko mogu da budem i umorna i nervozna i kad mi treba pomoć i tako dalje i tako dalje. Tako da mislim da time kad sam postala mama, konačno sam došla do nekog razumevanja tebe i kao osobe i kao ličnosti i mislim da je jako to uticalo na dobro što se tiče našeg odnosa. Baš lepo. Jeste. Mislim da će ti biti još jasnije kad ja, Dunja bude, zdravlje Bože, u pubertetskom periodu, pa kad budeš tek onda videla kako sam ja bila. Inače, se tiče mene i moje mame, shvatila sam da je moja mama jedan veliki borac. Naša moja baka je onako borac i zaštitnik dece. Yes. Njoj su deca, pa sve ostalo. Ona je zbog mene, koja sam i unuka, otišla u penziju ranije da bi mene čuvala. Da. Uvek bi žrtvovala nešto svoje zarad svih nas. Dobro. Na čemu smo najzahvalnije mamama? Ti svoje, ja, tebi, ja. Pa ja sam zahvalna svojoj majici najviše zato što je obezbedila neku sigurnost u kojoj sam rasla, neku zaštitu koju sam uvek imala uz nju, bezbrižnost da zaista ne razmišljam o nečemu što će biti sutra i kao mala, a Boga mi i posle celo svoje odrastanje, pa čak, znači se to nastavilo i kad sam ja postala majka. A šta si ti? Koliko si me inspirisala da treba da radim na sebi? U smislu školovanja, u smislu te neke, koliko si uvek potencirala tu nezavisnost kroz školu, kroz obrazovanje i prosto sve ono što si ti postigla do sad u svojoj sferi, to je za mene inspiracija. I to je nešto što, na čemu sam ti najviše zahvalna, što si dokaz da žena kada hoće, ona i može i ništa je ne može zaustaviti. Zahvalna na tome što i pored teške situacije, znači kad ste se ti i tata rastali, što si ipak nekako se trudila da svoj odnos sa njim i generalno nikad nisam imala taj osjećaj da meni nešto fali. I mislim da to retko koja žena može da uspe da to održi. Dakle, ja jesam dete razvedenih roditelja, ali nekako nikad nisam imala taj osjećaj. A to je sve zahvaljujući tebi. Eto, to da, jes. Jer se mama uvek trudila da i ona bude prisutna, ali nekako i da taj njihov odnos bude toliko prirodan, normalan i drugarski da ja nikad nisam imala osjećaj da meni, recimo, otac fali što ne živi sa nama ili kako se već deca čiji su razvedeni roditelji kroz šta prolaze. Ja kroz to nisam prolazila i mislim da si to maestralno odigrala u toj situaciji. Mislim da retko ko može da uspe. Moja mama je neko ko itekako pridaje pažnju detaljima i onda eto kada recimo kad pričamo o mom detinjstvu, ja se uvek setim kad deci ispadaju zubi, uvek me dočekalo kinder jaje još u ono vreme ispod jastuka ili ja sam obožavala recimo Disney crtane, uvek se trudila, ja ne znam gde je ona nalazila, ali svako jutro ja ustanem, ona ode žena na posao ili
specijalizaciju, šta si već radila, uvek me dočekaju na stolu jedna ili dve kasete u ono vreme crtanog. I to su neke stvari koje stvarno, recimo, naučile su me da ja sa te sitna iznenađenja priređujem i Dunji. I tako da naučila me i da se radujem tim nekim malim, slatkim stvarima i da pridajem značaja tim sitnicama. To radim sad i sa, ja sa Dunjom. Da. I rođendani su kod nas uvek crveno slovo, moja mama je uvek... I dan danas, ali sećam se u osnovnoj školi, dakle, moj rođendan je uvek bio rođendan godine i to su se uvek vozila deca, čitavo odeljenje od 30 rođaka na lokacije, tamo je uvek bila i žurka i svaki detalj sređen, neverovatno. Da li smatraš da si uspela kao majka? Smatram. Pre puberteta i kad si krenula u tu srednju školu, kod tebe nema tih osobina zlih koje sam sad navela. Nikada nisi zavidela drugim. To je bio moj prvi dokaz da sam uspela kao majka da stvorim jednog dobrog čoveka. Koji neće dugomerno uditi, koji će čak na svoju štetu učiniti dobro nekome drugom. Drugi dokaz, kada sam mislila da nisam uspela, jeste ta tvoja srednja škola koja je išla tako, imala uspone i padove. Međutim, kada je došla do četvrte godine, rekla je, aha, sada ću da spremam prijemni za medicinu. I osjećam se tog momenta. Kažem, Anja, molim te, nemoj. Sprema devojka prijemni, položi prijemni i na medicini, i na hemiji i na tehnološkom, pošto... Nikad neću zaboraviti moment zajednički naš. Dakle, prvo je bilo hemija i to je bilo onako, ali upala sam, pa je bio tehnološki, pa je na kraju bila medicina i prvo su izašli rešenja... Nije na kraju, prosi medicina to? Ne, ne poslednji. Zato sam ti upala u reč. Aha. I prvo su izašli rezultati, rešenja za zadatke. I onda smo mama i ja sam, ona mi je čitala, ja sam govorila šta sam uradila i tako dalje. I sećam se kad je moja mama shvatila koliko sam dobro uradila prijemni, recimo imala sam jednu grešku iz biologije i samo jednu iz hemije, dakle dve ukupno, ona je počela da plače. Jesi sećaš? Pa sećam se. Baš je bio emotivan trenutak jer mislim da, ne znam, možda sam te podsjetila na tebe, ne znam, baš si bila dirnuta. Pa dirnuta... A to je prvi put da sam ja, recimo, moju mamu videla... Što si prvo ti ostvarila, znači sama taj uspeh, učenjem naravno, što si bila uporna da, znači, od tih posljednjih, od nove godine, znači, pre nove godine si počela sa pripremama do tih, znači, sve ukupno 6 mjeseci da si istrajala u tome, a drugo, što sam bila ponosna i što sam ja uspela da od tebe stvorim nekog, ko kad nešto zacrta, znači, ispuni taj svoj cilj, može, hoće, trudi se, tako da je to bio još jedna satisfakcija mog majčinstva. Eto. Možda sam pogrešila što ti nisam dala da ostaneš na medicini. Poslednje pitanje, čime zaokružujemo ovaj video. Šta bi poručila svim mamama ovog sveta? Da je najveća uloga mame da dete pored njih bude srećno, zadovoljno i zaštićeno. Nikada nemojte pokazivati svoje loše emocije i loše raspoloženje pred decom. To jednostavno mora da bude imperativ. Dete uvek mora pored sebe da ima jednu staloženu, nasmejanu i zadovoljnu mamu, bez obzira koliko to jeste istina ili nije istina. A da bi bili zadovoljna i srećna mama, morate da radite na sebi i da ne zapostavljate sebe u tom putu. Nekako, dosta mi deluje, i ja sam sebe hvatala na momente da sam samo nečija mama.
da sam ponekad gubila taj svoj identitet i mislim da je jako bitno da žene zadrže svoje ja. Dakle, ja sam Anja, ali sam pored toga i majka, i student, itd., itd. Dakle, da se ne gubite u tom smislu. Moje neko viđenje stvari... Sve se može kad se hoće. Moje neko viđenje stvari je da vi dete pripremate za samostalan i nezavisan život i da je to vaša uloga, da mu pružite što najbolje moguće i da ga spremate da on jednog dana odleti iz vašeg gnezda i da se snađe u tom surovom društvu i životu. I to je naš cilj. I onog trenutka kada to ostvarite, vi ste uspeli kao majka. Da. I to je velika satisfakcija. Verujem da ti verujem. Ovo je bio naš video o majčinstvu. Nadam se da će vam se dopasti naše izlaganje i naše deljenje nekih sitnih tajni, što bi se reklo. Tako da vidimo se u sljedećem videu. Velika podrška Al novinama za ovu akciju. Nadam se da ćemo barem malo doprineti da podignemo svest ko su, šta su i koliko znače mama. Prijetno svima.